Spektakularan start Dušana Vlahovića u Juventusu. U istoriji italijanske lige samo je Cristiano Ronaldo za jednu kalendarsku godinu postigao golova koliko i dečko sa Altine i Zemuna. Najveća zvezda prelaznog roka u Evropi počeo je da postiže golove u dresu koji je donedavno nosio Cristiano Ronaldo, a proslavlja ih onako kako je to činio Alessandro Del Piero. Dobro večer, ja sam Gorislav Papić, a u Oku večeras govorimo o Dušanu Vlahoviću. Možemo li u fudbal uskoro da dobijemo ono što imamo u košarci i u tenisu? I šta će jedan igrač na ovakvom nivou značiti za fudbalsku reprezentaciju Srbije? Moji gosti večeras, Ljubinko Drulović, pomoćni trener reprezentacije Srbije, nekadašnji fudbalski reprezentativac, legenda fudbalskog kluba Porto, bivši fudbaler Partizana, gospodine Druloviću, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Moj drugi gost, fudbalski komentator RTS-a, Aleksandar Stojanović, Aco, dobrodošlica. Ako tebi to mogu da kažem u ovom studiju. Hvala, uvijek je zadovoljstvo. U emisiju će se iz Firence uključiti Miloš Vojinović. Miloše, dobroveče. Nadam se da će Miloš da me čuje, ako ne sad, onda kasnije. Ali prvo idemo u Rim, tamo je Željko Pantelić. Željko, nadam se da me ti čuješ. Dobroveče. Dobroveče, odlično te čujem, Gorislave. E, prvo pitanje za tebe, Željko. Dušan Vlahović je bio najveća zvezda prelaznog roka u Italiji. Posle ovakvog početka u Juventusu, pretpostavljam da je i danas glavna zvezda na sportskim stranicama italijanskih medija. Pa on je praktično zvezda već praktično mjesec dana od kada je počeo prelazni rok. Ne silazi sa naslovnih strana. Gotovo svaki dan jedan od listova deli svojim čitaocima njegove velike postere, tako da možemo slobodno da kažemo da je Dušan Vlahović veliki krak, kako to kažu u Italiji, u smislu velikog top fudbalera. A interesantno je da ne bi trebalo da zaboravimo, neki podsjećaju na to da je samo pre 16 mjeseci, a ne pre 16 godina, Beppe Jakini u Fiorentini razmišljao da li da u igru ubaci Cutronea, Kuamea ili Vlahovića. Danas, posle 16 mjeseci, Vlahović se svrstava u red, odnosno uz rame sa igračima kao što su Mbappe i Haaland, i to čine gotovo svi italijanski mediji. Željko, još samo kratko, Vlahović je mogao da bira verovatno i klub i zemlju, gde god da ode. On je izabrao Juventus. Je li napravio dobar izbor? Pa ja mislim da je on poslušao ljude koji su bliski njemu i selektor Dragan Stojković mu je savjetovao da ostane u Italiji. On se u ovoj zemlji odlično snašao, verovatno je doživljava kao svoju drugu domovinu, budući da je došao kada nije imao ni 18 godina, nije bio ni punoletan kada je stigao u Firencu, tako da je ovo za njega po meni bilo najbolje rešenje, a i zbog toga što je Juventus odlučio upravo da na njemu rekonstruiše novi veliki Juventus koji je posle 9 uzastopnih skudeta doživeo pad. Ove godine će se boriti za ulazak u Ligu šampiona, iako neki sada posle dolaska Vlahovića maštaju da bi Juve mogao čak i da se uključi u borbu za Scudetto, ali po meni on napravio zaista odličan potez jer na njemu će se graditi novi veliki Juventus i on je igrač koji to zahteva jer želi da ima svu pažnju i svu odgovornost na sebi jer je odlično nosi. Željko, hvala, čujemo se i u toku emisije. Aleksandra, je li napravio Dušan Vlahović dobar izbor odlukom da pređe u Juventus? Pretpostavlja, on je čovjek koji ništa ne radi slučajno, pretpostavljam da je imao i više od onih 81 milijona i 600 hiljada razloga da izabere klub iz Torina. Mislim da novac nije bio presudan u njegove odluci da pređe u Juventus, već status kluba. Također, verujem da su još neke stvari odlučivale na njegovu odluku. Siguran sam da je želja da ostane u Italiji bila jedna od tih. Druga stvar, on je jako dobro naučio italijanski jezik, snašao se u ligi. Treća stvar, Juventus sada nije na vrhuncu svojih mogućnosti i mogu da rastu zajedno. Osim toga, druga dvojica ili trojica igrača koji su mu konkurenti na toj poziciji vrlo verovatno će ili otići ili će biti u nekoj drugoj ulozi u ekipi. Tako da sam apsolutno siguran da je izabrao idealan klub. Hoćeš da se negde projektuje Dušan Vlahović kao prva zvezda Juventusa ili bar jedan od dva, tri najbolje igrača u narednim godinama? Kada date toliki novac za momka koji ima 22 godine, koji izgleda kao da je svake sedmice bio na nekoj Armanijevoj revi i koji je budućnost svetskog fudbala, siguran sam da je on jedan od stubova budućeg Juventusa.
Gospodine Druloviću, Del Piero je posle utakmice rekao za Vlahovića da brzo uči. On se malo šalio, verovatno zbog onog načina proslavljanja gola sa isplaženim jezikom. Trener Allegri Juventusa je hteo možda kao da smiri malo euforiju, našao mu i neke mane kako prihvata loptu ili zašto ne koristi previše desnu nogu. Ali je Igor Tudor, trener Verone, dao vrlo zanimljivu izjavu. Rekao je da je Juventus dobio ne samo vrhunskog fudbalera, nego i snažan karakter oko kojeg će se okupljati ekipa. Pa vidite, mislim, kad neko nasledi broj 7 od Cristiano Ronaldo, koji je praktično do juče nosio taj dres u Juventusu, sigurno da ima jednu obavezu, ajde da kažemo, da nastavi njegovim putem. Dušan Vlahović, kao što je Aca rekao, 22 godine mladi igrač, pre neki dan, mislim, 28. januara, napunio 22 godine. Mislim da stvarno je jedan retkih srpskih igrača koji ima sve uslove da napravi stvarno jednu ozbiljnu i blistavu karijeru. Biti u jednom ovakvom timu, kao što je Juventus, plati ga toliko, da kažem, sa 22 godine, mislim da je privilegija za svakog mladog igrača. I ja mislim da, poznajući Dušane, poznajući njegov karakter, pre svega kao njegovu ličnost... Vi kad ste bili trener Partizana, on je bio u mlađim kategorijama Partizana, još uvijek je bio klinac. Tako je, tako. On je posle toga par utakmica odigrao samo za Partizan, vrlo mlad otišao, kao 17 godina otišao u Italiju. I mislim da je najbolje moguće rešenje, mi smo razgovarali jednom prilikom sada kada je bio u reprezentaciji, i postoje tada, kaže, mali, neka mala blokada između Fiorentine i Juventusa, zato što su tu neki odnosi poremećeni u vreme kada je Bađo promenio. I tako, ne vole se pre svega navijači Fiorentine, ne vole Juventus i tu je postala ta prepreka. Međutim, sve se na kraju dobro završilo. Mislim da je njegov pravi potez što je u ovom trenutku otišao u Juventus. Poznaje zemlju, poznaje jezik, poznaje ligu izuzetno dobro i mislim da je stvarno došao jedan klub gde može još da napreduje, a ubeđen sam da će on biti vrlo brzo jedan od najboljih špic igrača, ne samo u Evropi, nego i na svetu. Pomenuli ste Roberto Baggio i njegov prelazak iz Firence u Torino. To je bilo pre koliko vi prošlo, već više od 20 godina. Kažu da se samo sa tim može da meri trenutna situacija u Firenci. Zato sada idemo u Firencu, grad u kojem je Vlahović postao najbolji strelac Italije i koji je tako teško podneo njegov prelazak u Juventus. Tamo je Miloš Vojinović. Miloše, nadam se da se sad čujemo. Dobroveče, dobrodošlice još jednom u emisiju Oko. Pitao bih te za početak, živeo si i u Beogradu, i u Londonu, i u Berlinu. Da li se fudbal negde voli više nego u Firenci? Otkud tolika ljubav prema klubu, prema toj ljubičastoj boji? Jel ti to možeš da vidiš i u svojoj mikrosredini u odnosu sa svojim, ne znam, pekarom, automehaničarom? Dobroveče, to svakako može da se vidi. Mislim da je prvi i najvažniji razlog to što je Firenca nije toliko veliki grad. Ona je u neku ruku mala i ušuškana i negde drugde stadioni su daleko na periferiji. Postoji više ekipa u jednom istom gradu i vi ne osetite fudbalsku utakmicu. Može da se dešava jako važan meč, a vi da to ne znate. U Firenci to stvarno nije moguće. Vi šetate u gradu, vidjet ćete svuda videti simbol fudbalskog kluba i ovaj grad zaista... I fudbal je važan svuda u Italiji, bez ikakve sumnje, ali ovde ima neku posebnu važnost, bez sumnje. Miloše, kažem, jel možeš ti kad šetaš kroz Firencu, kažem, u toj svojoj mikrosredini, da osetiš nekada, do pre samo nekoliko nedelja ili nekoliko meseci, veliku ljubav, veliko poštovanje koje su navijači imali prema Dušanu Vlahoviću? I kako se to sad sve tako, i da li se zapravo sve tako brzo promenilo? Mi smo videli one fotografije gde ga navijači protestuju ispred njegove kuće, gde policija ga čuva. O čemu se to radi? Pa, iz perspektive navijača Fiorentine priča o Dušanu Vlahoviću i Fiorentini u neku ruku priča o strasti, nadanju i na kraju gubitku. Jer Fiorentina pola veka nije bila šampion. Klub tavori negde na sredini tabela. I sada su dobili jednog igrača koji ima jednu nestvarnu fizičku snagu, fudbalsku pamet i želju da bude bolji i bolji, koji je vukao čitavu ekipu. Neko od onih igrača koji se dobrovoljno javlja za najteže zadatke. I taman kada su se ponadali zapravo da Fiorentina može ponovo da uradi nešto više, oni su ostali lišeni Dušana Vlahovića. I zbog toga je ta kombinacija strasti, nadanja i na kraju gubitka. Vi ste mogli se videti na stadionu kada spiker prozove njegovo ime, zapravo kako su se meseci prolazili, tako se i menjala reakcija publike. Od oduševljenja do ljutnje, negde u oktobru, novembru, potom ponovne radosti u novembru kada je počeo svakog dana da postiže golove i potom do veoma grubog rastanka.
Miloš, možda još kratko samo da prokomentarišeš i izjavu Matea Rencija, on je bivši italijanski premijer i on je, baš kao je gospodin Drulović, se setio tog prelaska Roberta Baggio u Fiorentinu, iz Fiorentine u Juventus. Renci je rekao da je prelazak Vlahovića u Juventus doživeo kao dan žalosti, je to kao bio za njega, i setio se kako je nekada protestovao na trgu Savonarola u Firenci zbog odlaska Baggia i to je uporedio sa odlaskom Vlahovića danas. Ja kada se vraćam kući, prolazim pored trga Savonarola i tu nedaleko od tog trga se nalazi jedna automehaničarska radionica koja, zapravo kada uđete u nju, imate 50 dresova Fiorentine izloženih na zidovima. Kada sam se doselio u Firencu, na počasno mesto, na prvo mesto, stajao je dres Dušana Vlahovića. Potom je taj dres sklonjen negde krajem oktobra, kada je objavljeno da Vlahović neće ostati u Firenci. I taj zid je bio prazan. Ja sam tako osetio jednu praktično neuzvraćenu ljubav tog vlasnika radionice, navijača Fiorentine, koji nije hteo ni jedan drugi dres tu da stavi, do pre nekih 10 dana kada je postalo jasno da Vlahović zaista definitivno napušta Firencu. Tako da sam zapravo veoma simbolično mogao da vidim, kako bih rekao, jednu nadanje, ljubav, strast i kasnije rastanak. Miloše, hvala ti mnogo na učešću u emisiji Oko. Aco, kad slušam ove reči, kad vidim ove priče, vidimo da izgleda samo, nije samo kod nas fudbal više od sporta, nije samo kod nas se neko preko noći od heroja ne postaje izdajnik. I kako ti vidiš, navijači Fiorentine su govorili da je on ovako sad u besu, da je on čovjek koji će sve da uradi za novac. Kako ti vidiš takve stvari? Mislim da sam to već na početku rekao, da kod njega nije presudna stvar bila novac. Da je novac bila presudna stvar, verujem da bi otišao u neki drugi klub. Osim toga, ono što znam iz kontakata sa njim, iz kontakata sa ljudima koji su njemu bliski, Vlahović je imao i bolje ponude. Imao je i letos bolje ponude. I mogao je da, ako je bila reč o novcu, on je mogao da produži ugovor, jer, pazite, on je imao ugovor u jednom trenutku koliko i treći golman Fiorentine. On je mogao da produži ugovor, pa da čeka još veći transfer i još veću mogućnost za primanja. Tako da, mislim da, ne da mislim, siguran sam da nije novac bio presudan. Mislim da je on išao ka nekoj svojoj strasti i mislim da je potpuno razumljivo što je hteo da napravi korak napred, jer kada ste dečak, vi pre svega sanjate da igrate za klub koji želite, a onda i da osvajate trofeje. Mislim da je Fiorentina negde između. Od njega su se možda i te boje poklopile kluba za koje je navijao kao dečak. Mislim da to možda ima neku konotaciju i simboliku, ali svakako da je Juventus, ne znam, plavo, crni, mislim da bi prešao Juventus. I samo još jedna stvar, ne treba možda se previše i priča o novcu tih 70 miliona, 81 i 600. Moramo da shvatimo jednu stvar. Koliko je tu uloga njegovih agenata? On je čovek koji je pošteno zaradio svoj novac, to je prva stvar. Druga stvar, Fiorentina je zaradila najviše u istoriji. Znači, nemojte da pričate o strasti, malo mi je tu smeta kada se priča o strasti i pravdi Fiorentine i Fiorentinine uprave, kada su oni hteli da produže ugovor s njim da bi ga prodali za veći novac. Oni su zaradili najviše u istoriji od Dušana Vlahovića. I to treba biti fair. Ko je agent Dušana Vlahovića? Agent Dušana Vlahovića je Darko Ristić, koji ima pomoć još nekoliko ljudi. O Darku Ristiću se jako ružno pisalo i govorilo u italijanskim medijima. Ono što je interesantno, obično pišu o onima ružno koji ne odgovaraju. Dakle, on čovek nije odgovarao i nije se mešao u to. Siguran sam da je više slušao osjećaj i razmišljanja Dušana Vlahovića nego obrnuto. I koliko znam, u svakom trenutku je razmišljao, on i ljudi oko Dušana su razmišljali o onome što je najbolje za Dušana, a ne što je najbolje za njih lično. I da li sam ja preterao kad kažem da je Dušan Vlahović priča kroz koju možemo da dobijemo nešto i u fudbalu, nešto što imamo u košarci i u tenisu? Koliki je potencijal Dušana Vlahovića? Je li zaista može da se... Je li on trenutno uz Mbappea i Haalanda zapravo jedan od tri najperspektivnija fudbalera na planeti? Odgovor na prvo pitanje, dakle, ne. Dakle, može da se dogodi. Nisi pogrešio. Može da se dogodi da bude na tom nivou. Ja verujem da Dušan Vlahović će vrlo brzo, narednih 2 ili 3 godine, biti jedan od 5 najboljih igrača na svetu. Gospodine Druloviću,
Kako je Vlahović postao to što jeste? Kao, viš kao klinca su ga upoređivali sa Van Bastenom, posle govorio da mu je idol Zlatan Ibrahimović. Pa dobro, ja mislim da se on pre svega, ovde trebamo da se vratimo malo na Fiorentinu, koja stvarno ima, ako gledamo koliko je samo srpskih igrača prošlo kroz taj klub, koliko ih ima u ovom trenutku, stvarno da nekako vole da sarađuju sa našim igračima i relativno ih mlade dovode. Imamo situaciju, evo, zadnji je bio, mislim, Terzić, koji je isto vrlo mlad, otišao iz Crvene zvezde, ja verujem da će on jednog dana biti jedan od ozbiljnih igrača kao na toj levoj strani. A imamo tu i Nastasića, normalno Milenkovića, koji su deo Fiorentine sada. Dušan Vlahović se mnogo dobro uklopio, možemo tu kroz njihovu tu igru Primavera, znači kroz njihovu mladu ekipu, izuzetno se dobro uklopio, da kažem, u italijansku ligu. Da kažem, stekao neko iskustvo, što je izuzetno važno kada otišao iz Partizana. Kada je ušao prvi tim, dočekao je tu šansu, kažemo, potpuno spreman. Ono što je izuzetno važno, prošle godine, ja kažem, možda je bila za tako jednog mladog igrača fantastična sezona sa toliko golova, biti najbolji strelac italijanske lige, ispred jednog Cristiano Ronaldo, je takvih imena kao što su mnogi igrači koji trenutno igraju u Italiji, sada ih ne nabrajamo, ali sa 22. godinom napraviti takav uspeh i čvrsto stajati na zemlji kako on zna, mislim da je to njega, da kažem, poguralo negde ove sezone da nastavi da igra u istom smeru i bio je svestan da su ga mnogi klubovi želeli. Mislim da je on pre svega, kao što Aca rekao, odlučio za taj sportski deo karijere. Rekao sam i malo pre, ostao u istoj zemlji, otišao jednu stepenicu, možemo da kažem više, došao jedan veliki klub. Juventus, ako gledamo, realno, među 10 najboljih svetskih klubova ili evropskih klubova, ako hoćemo tako, igra Ligu šampiona. To je, da kažemo, sada trenutno drugi nivo, odnosno ono što ima u Fiorentini. Oni igraju i dalje Ligu šampiona, mislim, protiv Villareala sada u februaru. To mi je jedna šansa da igra najbolje evropsko takmičenje i da kažem, nastavi da napred onako kako treba. Ubeđen sam da će on imati jednu vrhunsku karijeru, pre svega zato što ga poznajem i znam kakav je karakter kao osoba. To je mnogo važno. To sad možda najbitnije. Mislim da njega ne može da ponese cijelo ovo. On praktično maksimalno spreman, fokusiran ono što su njegovi, što je njegova karijera i što je njegov uspeh. I a je li ovo sad, je li u vreme ovih agresivnih medija, agresivnih društvenih mreža, možda pre svega, je li ta stabilnost u glavi, jačina karaktera možda čak bitnija nego, ili jednako bitna kao i naravno i talenat i fudbalsko znanje? Pa ja mislim da je to bilo mnogo bitno i on je to pokazao. Dušan je to pokazao baš u tom periodu kada je negde oktobar, novembar, kada su se navijači bili malo okrenuli protiv njega. On je nastao istim žarom, istom željom da igra za Fiorentinu kao i pre toga, kada su ga svi podržavali. I bilo je to jedan taj period kada izlazio na teren, kada je imao dodira sa loptom, kada su mu malo zviždali, kada su bili protiv njega. Jer baš zbog toga smo pričali. Pričalo se mnogo pre toga da će on postati igrač Juventusa. Ja sam razgovarao s njim. On je stvarno imao tu želju, jer opet je Juventus jedan veliki klub koji, opet kažem, ima druge neke ambicije, želi da bude šampion, želi da osvaja trofeje i on imao tu želju. Mislim da je stvarno pogodio u ovom slučaju. Zašto? Jer mislim nekih 4-5 godina ukoliko bude igrao u Juventusu, da kasnije opet sa 25-6-7 ima, da kažem, ogromnu šansu da igra za neki opet veliki evropski klub, negde možda u Engleskoj, da se oproba na nekoj drugoj strani, a pre svega to će biti dobro ne samo za njega, nego i za našu reprezentaciju, za naš fudbal. Samo Aco, još malo da porazgovaramo o tajni uspeha Dušana Vlahovića. Je li možda Dušan Vlahović najbolji primer i promene svesti koja se čini se polako dešava kod naših fudbalera? On je primer jedne apsolutne posvećenosti fudbalu, jednog apsolutnog profesionalizma. On ovde u Beogradu radi sa Andrejom Milutinovićem već 6,5 godina zapravo po specijalnom planu. Znači ima i svog, uslovno rečeno, individualnog trenera. Karakter i posvećenost Dušana Vlahovića se mogu meriti sa karakterom i posvećenošću najpoznatijih sportista. Ali to nije dovoljno ako nemate pozitivne ljude oko sebe. Mislim da je, ja sam i bio, moram da vam kažem, Andrej Milutinović je jedan od mojih najboljih prijatelja. Dakle, ali vam ne govorim to zato zbog toga. Kažem, ja sam gledao te treninge i znam koliko je posvećen. Kako to izgleda ovako? To izgleda kao prolazite kroz pakao. Eto, odmah da vam kažem, kao da mislite šta će meni sve ovo u životu, daj da odustanem, igraću za Fiorentinu, ne znam, narednih 10 godina. On prolazi prvo sve vrste testiranja. Sve testiranja su izrazito zahtevna. Onda imate režim ishrane, imate trening, to su individualni treninzi koji se uklapaju sa treninzima u klubu. I vrlo malo tokom godine vi imate slobodnog vremena. Nema ostajanja do kasno. Pazite, Dušan Vlahović ima 20... Zamislite da imate 22 godine i da ste najpopularniji fudbaler u Italiji. Pa da li postoji nešto? A on uspeva i da se odbrani od svega toga. Andreja ga je trenirao i pravio plan dugoročan.
i siguran sam i gledao sam kako znači, treniraju. Znači, samo da kažemo, znači on je radi s Andrejom Milutinovićem već 6,5 godina. Znači, još dok je bio u Partizanu, pre nego što je tako došao je i do Fiorentine, a kamoli do Juventusa. Ja se sećam te, ja se sećam i interesantna vam je možda stvar da dva čoveka koja su otišla sad u prethodnih nekoliko dana su u to vreme radila s Andrejom Milutinovićem, Njegoš Petrović i Dušan Vlahović i mi smo otišli na večeru. Sećam se i mesta na kojem smo otišli. Nas trojica smo otišli na večeru. Ja sam tad platio, očekujem da u buduće oni plaćaju večeru. Otišli smo i pričali o budućnosti i znam da je kod obojice postojala ta strast. Ka uspehu, ne ka novcu, verujte mi, ka uspehu. To je ono što njih vodi. I oni su dolazili po čitav dan. To su treninzi koji traju dva puta dnevno po 3-4 sata. Gde vas roditelji čeka ako je tu, u slučaju Dušanovom, čeka vas u autu, ili idete gradskim prevozom, ako je slučaj kao što je bio Njegoš, koji je iz Krupnja, koji je išao, mislim da je išao 23-kom ka centru grada, sa Banovog Brda. Gospodine Druloviću, naravno, ako dobijemo ovakvog fudbalera, ako, mislim, dobili smo ga već, ako Dušan ode na još jedan viši nivo, šta će to značiti za reprezentaciju Srbije? Koliko danas on znači reprezentaciji Srbije? Reprezentacija Srbije postigla ogroman uspeh, plasirala se na svetsko prvenstvo u Katar i Dušan Vlahović je tu igrač koji je jedan od, svakako će biti jedan od najbitnijih. Pa ne, ako realno gledamo, mislim da je stvarno on pogodio negdje tajming prelaska u Juventus, tamo ima dovoljno vremena da se prilagodi, da kažemo. Znači sve radi zbog reprezentacije. Zbog reprezentacije do novembra imamo još dovoljno vremena. Samo, kažem, mi se uvijek kažemo da budemo živi i zdravi, što se kaže, da budu spremni. To je najvažnije za nas trenere, pre svega za naša selektora Stojkovića, da oni dođu onako kako mi očekujemo da će biti u tom trenutku. A Dušan Vlahović već ovim kvalifikacijom prethodnim posle ovog jednog velikog uspeha protiv Portugala pokazao koliko je važan i koliko će tek biti važan za reprezentaciju Srbije. Mislim da stvarno se radi o jednom igraču koji je, da kažem, sigurno jedan od najboljih trenutno špiceva ili špici igrača u Evropi, a ubeđen sam da će nastaviti napreduje, da će nastaviti da neke stvari popravi, kao što je sam trener Allegri rekao, imati uvijek neke stvari koje mogu da se poprave, dolaskom u Juventus sigurno će imati jedan izuzetno kvalitetan rad, igrati sa stvarno mnogo još kvalitetnim igračima. Ja negde Dušana vidim iskreno, gledajući ovu ekipu, da kažem Juventusa, negde njega i Kijezu, a već su zajedno igraju u Fiorentini, kao dva buduća, da kažemo, napadača u jednom novom Juventusu, možemo tako da kažemo. A kad to pomenuste, znači u Juventusu su trenutno i Kijeza, i ostao je Morata, tu je, ajde na polu špic pozicije, ovaj Dybala. Misli da će Dybala, ukoliko produži ugovor sa Juventusom, da će on njih trojica po meni negdje biti ta udarna igla, barem što se tog ofanzivnog dela Juventusa tiče u nekom narednom periodu. To je neko moje, ajde da kažemo, trenersko ili neko moje igračko iskustvo. I također, zato što mislim da oni njih, kao što je Acer, ne znam ko je rekao, da oni njih već pripremaju za to nešto novo. Kijeza je 2 ili 3 godine stariji od njega, već ima povređene, nažalost, u ovom trenutku, pa ne igra, ali kad se on vrati, ja negdje njih dvojicu vidim, jer mislim da će biti izuzetno dobar tandem. Zato što Kijeza je... Ja već hoću da vas pitam, možemo li u reprezentaciji onda zamisliti, ako igra sa još dva špica, da ga u reprezentaciji vidimo sa Mitrovićem i Lukom Jovićem ili bar sa jednim od njih u tandemu. Pa dobro, teško baš sva trojica da igraju. Traži taktiku. Da, teško baš sva trojica, ali zato što ima i tu Tadić, ima Milinković, Savić, mnogo igrača koji negde zavisi da se selektor odluči koju taktiku. Hvala Bogu da ih sve imamo, mislim da je konkurencija izuzetno jaka u našoj reprezentaciji, ali kad imate takav kvalitet, ja mislim možemo da očekamo stvarno lepe vesti za srpski fudbal. I na svjetskom prvenstvu, zašto da ne, mislim da ovi momci stvarno imaju ozbiljan karakter, ozbiljan kvalitet i ubeđen sam da će Srbija biti jedan značajnik nakon reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Pre svega, predvodeći, ako budu u ovakvoj formi i Mitrović, i Vlahović, i Jović, i ne znam, Tadić, i Sergej, koji su tako izuzetno dobro igrali u Italiji, mislim da je to izuzetno važno za sve nas. A pre svega, da ovdje je negde i Vlahović najmlađi od svih njih. Mislim da ovako, da kažem, stasava uz njih, već ima jedan ozbiljan fudbalski, da kažem, karakter i igra stvarno na jednom vrhunskom nivou. Mislim da samo će nastaviti tako i da će, imat ćemo sve benefite od takvih igrača kao što je on u budućnosti. Idemo ponovo u Rim. Željko, evo, počeli smo pričom o reprezentaciji. Ti živiš u Rimu, pretpostavljam da redovno gledaš pre svega Sergeja Milinkovića Savića, ali i druge naše fudbalere u Italiji i Vanju, njegovog brata Vanju Marinkovića, Vanju Milinković Savića i imamo u Fiorentini su još dva naša momka, u Torinu su dva odlična naša fudbalera, u Sassuolu. Konačno, čini mi se, kažem, imamo razloga da budemo optimisti kad je fudbalska reprezentacija Srbije u pitanju.
Apsolutno, gledajući naše igrače koji su u seriji A, prvo što ti dam odgovor na to pitanje, samo brzo bih hteo da ti dodam da bih tako napravio ovo što su rekli Drulović i Stojanović, da su Vlahovića uporedili na ovaj način. Dakle, ima snagu, odnosno jačinu kao Vjeri, efikasan je kao Trezege, a ima narav Zlatana Ibrahimovića, dok su neki drugi potencirali na tome da je učtiv kao De Ligt kada se predstavi, kada se pojavi u Kontinasija, da ima radne navike Cristiana Ronalda. Mislim da od tih poređenja nema boljih da bi shvatili ko je Dušan Vlahović. Što se naših igrača tiče, Sergej Milinković-Savić igra možda i njegovu najbolju sezonu u Italiji, pored toga što se nije baš najbolje razumeo od početka sa Mauricijom Sarijem. Ta saradnja je konačno u poslednjih nekoliko meseci doživela uzlet i on je danas najbolji asistmen u seriji A, postigao je već 8 golova, 8 asistencije, dakle ima šansu da napravi double-double, sa čim zaista teško ko može da se pohvali među igračima srednjeg reda. I za Milinkovića postoji to jedno pitanje koje lebdi, da li je i on trebao kao i Dušan Vlahović da posle 2-3 sezone u Laciju stisne petlju i ode u neki veći klub. Nije lako napustiti Rim, on je u Rimu dobio i veliku platu, ima oko 4 miliona evra godišnje, tako da život u Rimu svakako ima svoje prednosti i zbog toga je on bio u toj situaciji da ostane u večnom gradu za razliku od Dušana Vlahovića. Međutim, u junu se svi nadaju, odnosno očekuju da on promeni sredinu i da pređe u neki veliki klub. Mnogi pokazuju upravo na Juventus i ne bi bilo iznenađenje da u Juventusu vidimo oba najbolja srpska fudbalera u ovom momentu. Želeo bih još da ukažem na to da je Saša Lukić veoma napredovao u ovoj sezoni, Ivan Jurić je napravio veliki posao i još bih dodao da obratimo pažnju na Ivana Ilića. Mislim da će Ivan Ilić takođe biti jedan od fudbalera koji će nam priuštiti puno zadovoljstava i da će biti jedan od naših stubova reprezentacije. Željko, hvala mnogo na učešću u emisiji Oko. Aco, tvoj komentar što se tiče ovih ostalih naših fudbalera. Bez pritiska, Ljubinko. Željko iz priče, imamo 5 najboljih igrača, bez pritiska za svetsko prvenstvo. 7-8, mnogo imamo igrača. Ima Darko Lazović, se meni jako dopada. Da, da, Ilić, Lazović, po desnoj strani, da. Filip Đuričić, da, u Sasolu. Ivan Ilić je vrlo verovatno, postoji mogućnost da će promeniti sredinu na leto, zato što je napravio, on je napravio jedan rizičan potez, zato što je otišao u Veronu u trenutku kada nije bio na vrhuncu svoje karijere, takođe jako dobra odluka. I znate šta, nije lako nametnuti se u Italiji sa 20 ili 19 godina. Jako teška liga. Mislim da je čak za mlade igrače teža nego Engleska ili Španija ili Nemačka. Pa to kad kažete, kad kažeš mlade igrače, možda jedno pitanje, ponovo da se vratimo na taj prokleti novac. Dušan Vlahović je sad otišao za 70-80 miliona, prešao u Juventus. On je nekad iz Partizana otišao u Fiorentinu za 1,9 miliona. Mi smo imali i ovaj slučaj, sad Zvezda je prodala Marka Lazetića Milanu za 5 miliona. To je dečko koji je 2004. godište, koji je dao samo jedan gol za Crvenu zvezdu. Jesmo mi, dokad ćemo biti prinuđeni da moramo da prodamo tako mlade fudbalere? Mislim da je tvoje pitanje, Gorislave, za neke druge ljudi. Mislim da nije za Ljubinka i za mene, iskreno. Iako mi sigurno imamo stav, ali evo ja sad uzao sam sad sebi za pravo da govorim i Ljubinkovo ime. Mislim da je to za neke druge ljudi. Ba evo baš što se mene tiče. Biste reći drugačije, gospodine Drulović, sigurno. Pa dobro, nažalost, naši mladi igrači odlaze dosta rano. Neki naprave karijeru, a dosta se njih i vrati. Tako da, procentualno gledano, da neki kažu ne bi Vlahović danas da je ostao duže u Partizanu, ili ne bi već postao. Imamo i Jović, nebitno Jović, Mitrović, koji su malo kasnije otišli pa se opet napravili. Generalno, oni počinju u Srbiji negdje da igraju vrlo mladi, ukoliko su kvalitetni i ukoliko su tako talentovani kao, a mi, hvala Bogu, ne možemo da rekao da nismo talentovani nacije, nasuprot tome, stvarno smo izuzetno talentovani. Tako da, gledajući primjer Vlahovića, ispalo je super, mada ima i nekih drugih primjera gdje nije ispalo super, pa se ti igrači kasnije vratili u Srbiju, pa pokušavali opet da naprave karijeru. Ali gledajući njegov primjer, mislim da je svakako izuzetno napredovao od kada je otišao Partizanu u Italiju. Gledajući njega na terenu, stvarno radi se o jednom kompletnom igraču. Meni je Dušan, iako ima 22 godine trenutno samo, izgleda neko ko igra tako, da kažem, zrelo i tako sigurno kao da ima 27 ili 8. Znači, radi se o jednom igraču koji je stvarno izuzetno dobro napredovao, pre svega njegov mentalni sklop, njegov karakter je učinio da on, da kažem, ima uspešnu karijeru za sada. Ja sam ubeđen, ja sam to mnogo puta, čak sam njemu to rekao, da sam ubeđen ukoliko nastavi da se razvije, ukoliko nastavi da napreduje, došao je na jednu stepenicu više, jedan veliki klub, da će
uskoro biti sigurno jedan od najboljih evropskih špic igrača. Samo jedno, još jedno kratko pitanje, Aco, bar jedna lepa priča kad je ovaj novac u pitanju, škola fudbala Altina je dobila, gde je počeo Dušan karijeru, znači na Altini je dobila 375.000 evra od ovog transfera. Znači isplati se ulagati u mlade igrače, isplati se trenirati decu. Ako budemo taj novac, to jest ako ljudi koji taj novac dobijaju budu iskoristili na pravi način, onda nikad nije prerano da ode. Ako stvore još dvojicu Dušana, eto ga. Govorim i o Altini, o Partizanu, i o Zvezdi i tako dalje. Svi su imali koristi, da. Da. Hvala poštovani gosti na učešću u emisiji Oko. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno večer.